Ja voli, voli, se otrovo. Dobro, šta je? Pa on kupio sam deal. Pušat ću ja mid, brate, ići ću iza topu u boksu. Ah, nećemo što već trolanio, igrate Riteka, ljubim. Ne, ne, idi kao. Igram Riteka sa dealom, a? Da, brate, nabadaj stiketa, šta ti je? Paži. Ti si pušao mid. Da, nemam potrebno. Mog top con. Top mid. Isto be. Biće short. Lazi mi, pusti mi tebi ga, gdje? Puši short. Još, jedan kuće be. Još. Balko. A, short. Low. Jedan se sad skočio već. Ovi su dvojice tamo. Pazi, počinju leđe možda. Dođi, gledaj sad kako širim i nabadam, brate. Pali su me te. Nije bench. A, blizu. Ma dođi na digl, budalo! Ma dođi na digl! Lele. Easy, brat. Ali si se prepalio, ej. Lele.